Ćao! Hvala vam na sjajnim reakcijama na prvi deo ove priče o tome šta smo mi zdravo uveli u svoj život i što mogu da podelim sa vama. Tada sam pričala o čija semenu i super su bile vaše reakcije, slali ste mi neke ideje, predloge, šta može, kako može i šta da probam. Između ostalog ste mi pisali da probam humus, a humus je stvar koju sam tada pomenula i rekla nešto novo smo počeli da koristimo i pričat ću vam o tome. Umeđu vremenu sam pre nekoliko dana bila na promociji humusa i potpuno sam ostala šokirana. Ne znam da li znate, ali ostavit ću vam linkove ka devojkama dole. Tu su bile Maja sa bloga Vitki Gurman i Aleksandra sa bloga Porodične gastronomije i one su na licu mesta pravile neku klopu i plus smo imali milion nekih stvari da probamo, tako da sam probala i neke ukuse koje mi nije padalo na pamet da probam ranije, ali o tome nešto kasnije. Svakako bacite oko na njihov rad, odlične su obe, posebno me oduševio Instagram Aleksandrin, ako volite hranu i dobru fotografiju, uđite pogledajte, potpuno je ludo to što radi i tamo dok smo bili su pomenuli to kako je Maja nešto pre toga pravila slanu tortu od humusa i ja sam odmah morala da odem na sajt da to vidim i to stvarno izgleda kao torta. Mnogo je dobra fora, stvarno. Tako da, eto, preporučujem ako volite klopu i volite te food blogove, mislim da ova dva ne treba da propustite. Hajde da krenemo od početka. Šta je humus? Odnosno, kako sam ja prvi put čula za humus? Ja sam bila od onih ljudi koji su do nedavno na reč humus reagovali tako što zamišljaju zelenu kesu sa zemljom za sađenje cveća. I onda malo po malo se pojavljivala ta reč humus na sve strane u nekoj zdravoj konotaciji i onda naravno je došlo vreme da ja to probam. Naravno da sam prvo pročaškala šta je u pitanju, zato što nije baš da jedem sve što mi padne pod ruku, ali kada sam vidjela da je osnova leblebije, već sam bila ok, može, pošto ja stvarno volim da jedem leblebije u onom stanju za grickanje. Dakle, leblebije, susamova pasta, beli luk i limonov sok. To sve zajedno meni zvučalo kao super ideje, nisam imala ništa protiv da probam. I probala sam onu natur varijantu, to je samo to. Dakle, to su ti osnovni ukusi. Sad, humus o kom danas pričamo je ribelin. Izgleda ovako i on ima 8 ukusa. Ja ću vam posle reći koji su mi favoriti i ostalo. Ono što je važno da, odnosno što meni znači kada je humus u pitanju, jeste što je slična priča kao sa čija semenom da je on gotov. Dakle, nema nikakvih priprema, tako da je za mene sjajna stvar i za sve one koji ili nemaju vremena ili nemaju volje, ne znam šta da spremaju. I u našoj kući se on najčešće jede kao namaz. Umesto klasičnih sendviča ili nekih sirnih namaza i ostalog, prosto namažemo humus. Ono što sam probala i mnogo dobar šmek daje, jeste da se namaže recimo preko nekog mesa, iako sam sad u toj fazi isprobavanja vegetarijanske hrane, ali probala sam onomad. Takođe kao sos za paste i slične stvari sa nečim već što vam se gađa uz ostatak, možete malo da ga razblažite ako vam prosto potrebno bude tečniji. Sjajno se ponaša, odlično, tamo smo na promociji probali kao zalogajčiće raznorazne, stvarno se super ponašalo u salatama, mislim da je to što sam ja probala, ali kažem, mi ga najčešće jedemo kao namaz, zato što smo, i Laki i ja volimo te kao varijante sendviča, ali budući da se trudimo da se hranimo zdravo, sad je naš onako merak je da uzmemo neki dobar dvopek i da namažemo humus preko i ubijemo se, stvarno se poubijemo. Humus je jedna od retkih stvari što se mene tiče koja je zdrava, a koja zaista ima onako izražen ukus, dakle zaista osjećate da nešto jedete, a nije ono kao ubedili ste se da je ukusno samo zato što je zdravo, jel? To htjedoh reći. Sad, što se tiče ovog ribelina, ovom postoji ove dve varijante, ovo je 250 grama, postoji mala od 50, ova je, mislim, oko 200-220 dinara, znači stvarno nije nešto skupo, 5 dana može da stoji otvoreno, mada mi to obično pojedemo nešto ranije. Može se naći u Maxiju, Rodi, mislim da su Ideja, Univer, Export, sad razmišljam da li sam još negde videla. Da, ima u Ribela ribarnicama, kad smo kod njihovih ribarnica, ovde kod nas na pijaci, na Cvetkoj pijaci ima njihova ribarnica i mi već godinama ne pravimo ribu kući, zato što ja ne podnosim taj miris posle koji ostane, jako volim da jedem ribu i oni imaju fenomenalno gotovu ribu. Mislim, dođeš, kažeš, hoću to da mi spremiš, savršeno, vrlo često to jedemo. Sad, što se tiče ukusa, ja bebiši najčešće dajem ovaj natur, zato što je on, kažem, to najblažeg, nekako najneutralnijeg ukusa i tad na toj promociji je bila jedna žena koja je nutricionista i ona je rekla da je fantastična stvar da se detetu svakog dana daju 2 kašike humusa, da li ovako redom ili sa nečim, Relje jede iz kašičica, ne traži, nema neku posebnu želju, volju i ideju i mi njemu dajemo taj. Sad, moj apsolutni favorit, definitivno, je onaj sa urnebesom, jer je ljut, i to je lepo ljut, baš onako kvalitetno. Pikant je nešto malo manje ljut, dakle, ako ne volite baš jako ljut, onda pikant. Ima sa šitaki pečurkama,
vrlo zanimljiva stvarčica, ali što se mene tiče, Ribela humus je pobedio sa humusom sa cveklom. Cvekla je jedna od retkih stvari koju ja apsolutno nema šanse da jedem, ne podnosim, jedino što mi se sviđa je boja. Miris mi je grozan, ukus mi je još gori, sve kombinacije koje sam probala, pritom pokušala sam, budući da sam svesna toga da imam dovoljno godina da ne mogu sad kao ja to ne jedem, ja sam zaista pokušala na sve načine cveklu da uvedem u svoj život tako što ću kroz nešto da provučem, međutim ona meni toliko ima karakterističan i jak ukus da ja ne mogu da ignorišem. I onda sam tamo na toj promociji rekla, ok, sad ćeš budeš hrabra i sad ćeš da uzmeš nešto što ima tu sa cveklom, pa da te vidim. I uzela sam nešto što je bio kao isečen, kao krastavac, pa onako udubljen i unutra je bio humus i ne znam šta je još bilo, nešto je bilo gore. I ja sam to pojela i kao, ovo je dobro, evo, to je prva i jedina stvar koja ima cveklu koja se meni dopada, tako da to definitivno uvodim redovno u svoj život, zato što sam svesna koliko je cvekla potrebna mom organizmu, odnosno gvožđe pre svega s kojim generalno sam kuburila ranije, sad nisam skoro vadila krv pa ne znam, ali znam da bi trebalo da je jedem, apsolutno mi ne prija, tako da ovaj humus što se mene tiče pobedio, ako ne jedete cveklu, inače probajte ovo, mislim da ima nade da će vam da će vam odgovarati. Šta je možda važno da vam kažem? Ovaj humus nema ništa životinjskog porekla, nema glutena, dakle pogodno je i za vegetarijance i za bezglutensku ishranu, pogodno je za hrono ishranu, za, ne znam, kažu da je dobro i za dijabetičare, za sportiste. Stvarno, barem po onome što je nutricionista govorila na toj promociji, ja ne vidim bilo šta što može da škodi. Takođe za trudnice je pričala da je vrlo, vrlo važno da unose dovoljne količine, on ima puno magnezijuma, puno gvožđa, vlakana, proteina. Zaista humus je nešto što se jede verovatno vekovima unazad, samo što je prosto kod nas postalo moderno poslednjih godina. Ovaj se proizvodi u Srbiji. I da, način kako, to mi mislim da mi je Staša to pričala. Ne znam gde, da li u Americi recimo, da je tako jela humus i tako je bio pripremljen i na promociji, to smo imali na stolovima. U činijama su bili sad raznorazni ukusi, a pored toga su bile krastavac i šargarepa onako iseckani na štapiće. To je se bukvalno kao umače i gricka. Mnogo dobra stvar za ako ste navikli da, ne znam, kad gledate TV da nešto grickate ili vam dođu gosti pa kao nešto da iznesete na sto, super fora. Pored toga smo imali, ne znam, i neke kao štapiće od testa i tako za nekog ko voli ipak nešto konkretnije da pojede. Ali vrlo, meni se jako dopada i nekako mi je prva ideja sutra kad mi dođe neko da posedimo, ja ću pre izvaditi humus nego neke grickalice, što je prilično nepojmljivo do sada bilo, ali kažem, zaista je nešto što meni, ne znam kako da vam objasnim, apsolutno mi prija da ga jedem, a zaista ima puno ukus, a meni obično to nešto što je vrlo zdravo, obično nije ukus baš sad najlepši na svetu, jel? Mislim da ćete razumeti šta hoću da kažem. Gomilu nekih stvari sam u svoj život uvela i počela da ih jedem i sebe ubedila mi se sviđaju zato što znam da treba da ih jedem, ali ne zato što mi stvarno odgovaraju. Hajde da vam pokažem, za slučaj da ne znate kako izgleda tekstura. Oni su u ovoj klasičnoj plastici. Dakle, on izgleda ovako, zaista može da se jede kašikom, može da se namaže. Divota. Da, ako ne volite beli luk, ovde se stvarno ne osjeća jako. Nije ono ni da će vam se osjećati iz usta, niti da vam prosto da osjećate to u ukusu, osjeća se možda malo negde u grlu, onako. Jo, bože, što je ovo dobro. Hajde da vam pokažem kako izgleda ovaj sa cveklom, ta dva imam ispred sebe. Lepa je boja, onako rozikasta, jel, od cvekle i mislim da moja mama ako ovo bude gledala neće verovati, pošto ja cveklu zaista za pare nisam htela da jedem. Probala sam, ali džaba, mislim, grozno mi je. Ima taj malo kiselkasti moment od cvekle, ali ja kad ovo stavim u usta više osjećam limun i zato mi verovatno ne smeta cvekla. Tako da eto, ako imate kojim slučajem dete koje ne podnosi cveklo, znate da treba da mu date onda sad šalu na stranu. Pišite mi, molim vas, vaše iskustva, da li ste probali humus, da li ga redovno jedete, da li ga ponekad jedete, pišite mi šta još mislite zdravo da mogu da uvedem u svoj život, odnosno u život svoje porodice. Nešto mi se čini da bi mogla da počnem da kuvam. Znam da zvuči strašno, ali zaista ranije nisam osjećala potrebu, a sad
polako počinjem da osjećam. Da vidim da li sam nešto zaboravila. Mislim da nisam. Mislim da sam vam rekla sve što je važno da znate, a kažem, pišite mi dole u komentarima vaše iskustva. Važno je da znate da sam ja ove proizvode dobila, da bih probala i da bih vam rekla utiske i apsolutno preporučujem. Ako imate da kažete šta ne valja kod ovih proizvoda, pišite dole u komentarima jer ja zaista ništa nisam našla. Vidimo se. Ćao!